Što to radi, ženo? Pa šminkam se. Gdje si vidjela da se uda te žene šminkaju? Za koga se šminkaš? Zašto? Za koga se šminkaš? Spremam se za live. Kako live? Ženo, šta ti je? Zašto? Zašto šminkaš? Za koga se spremaš? Pa za tebe. Nema da lažeš. Sva sreća. Pa imam ovu rukavicu da skidem šminke. Ajde. Stvarno? Skidaj to odmah. Sad moram. Do sad se nisi šminkala i sad snašla se šminkaš. Jao, ovo vidiš što je lepa. Ajde, brzo. Skidaj to. Nisi ti neka obična žena da se šminkaš. Ajde, brže. Nisam neka obična. Ajde. Dobro si rekao. Ti si lepa i bez šminke, ajde. Ljudi, da probamo ovu novu sredinu. Ajde, požuri, skidaj. Jel' gotovo? Gotovo. E, tako te volim. Znači, nema šminke. Nema.